Prošli su dosta u Crvenoj zvezdi, ovakve dani, onakve dani. Kako sad ovako izgleda kad dođeš pa sad vidiš Napier, Nedovi, ti iz CSKA, došao ova iz Barcelona, ja, iz Reala. Ovaj. Sa svih strana. Da, da, da. Strana, da. Pa ne, nikog iz radnih od basketa. Da, njih sam iz reprezentacije došao, s njima sam izgledao iz reprezentacije. Nije, nego više me zanima ono, znaš, ono, da, sad je taj kraj po kome si pričao, nekako je sve posledica toga, nije slučaj. Došli su iskusni igrači, provereni igrači sa velikim uspesima u svojim karijerama, to je normalno da se pravi taj hype, kao što sam rekao. Ali opet mislim da, znaš šta, dosta nas je, svi smo dolazili pojedinačno, ja iskreno nisam jedan trening odradio sa Teo, sa Napierom, sa eto s njim dvojicom, sad dosta ne znam, nije bitno, ali nijedan trening smo nije zajedno, to ću kažem da je poenta da još nismo uigrani, još se nismo... A sezona za tri dana. A sezona kreće tri dana, tako da ćemo mi morati kroz sezonu između ostalih da se igravamo, tako da možda će nam trebati vremena, ali sezona je duga i treba nam strpljenje. Vratit ću te malo samo nazad, odmah po završetku CSKA leto, došao si tu, bio zvezdom i tokom te finalne serije tamo, negde tu i pala odluka da se vratiš, kako sad gledaš na sve to nekako, da li se brzo desilo, da li se očekivao takav splet okolnosti, da li si bio ostavio otvoren prozor za tako nešto ili kako to se... Pa znaš šta, bio sam tu sa zvezdom i toga da se gleda, tu se već krenuo nešto da se spekuliše vjerovatno zbog toga, ali nije tad bilo ništa, ništa tako nešto konkretno. Iako je brzo posle toga donošao odluka moja da se vratim. A iskreno imao sam želju da se vratim u zvezdu, s druge strane mislim da mi je prijelo, ali godinu dana sam otišao u Moskvu. I ništa, to je to, drago mi je da sam ovdje, mislim, uvijek sam želeo da se vratim, naravno, tako da... No što si želeo da se vratiš? Dosta toga sam prošao u Zvezdi, isto volim Zvezdu još odavno, dosta toga sam prošao lepo. I dosta toga osvajao. I dosta toga osvajao i lepo sam želeo. Lepo je biti želeo, tako da je. Reci mi leto bez odmora, bukvalno, tako se, završio si to sam, malo si imao nešto i onda pripreme reprezentacije. Jeste, imao sam tamo, kad sam završio sezonu, imao sam neku pauzu da pripreme sa prezentacijom. Očak si išao i na fakultativne treninge. Išao sam na fakultativne treninge, da, profesionalne. Išao sam na fakultativne treninge, da, ali onako, znaš, ne klasika je to kad se nekako uševiš, kad konstantno kreneš za reprezentacija klub, malo je tu vremena za odmor, ali dobro, znači meni je lepo, volim da idem, volim da se družim, dobra ekipa u reprezentaciji, dobra atmosfera, ali volim da se napravi to što se napravili između ostalog iz tih razloga, tako da volim da bude ta reprezentacija, ali zbog toga ne pričam se. Kako sad ovako hladne glave gledaš na taj Mundo Basket, to srebro, sve što se dogodilo, Još nije hladno što se to tiče, još je bio hladio. Svesno sam naravno da smo napravili veliki rezultat, ali kao što su rekli ovi neki stariji tamo iz reprezentacije što su već osvajali, tako nešto da treba da prođe neki duži period, da smo bili stvarno svesni toga. S druge strane, drago mi je da sam bio deo te ekipe, mislim da smo napravili sjajno, to što da mislim da napravili smo sjajan rezultat i izgledali smo dobar, to mi je najbitnije, izgledali smo kao stvarna ekipa, mislim da je bio i ovdje hype u Srbiji, čuo sam bilo drago mi je da se to nešto vratilo. Drago mi je da su pričali svi bili zajedno, bez obzira da smo Zvezde, Partizana, ono poračno, svi nekako. Da, nekako svi pod jednom zastavom. Da. Tako da, top je bilo, mislim da ćemo rekao. Koliko to iskustvo ti sad znači? Mislim, ono, sve pričali smo, pominjali smo i CSKA i inostranstvo, i Zvezda si prošao, igrao i utakmice, i Euroligije, i osvajio, i ABA, finala, sve. I sad, eto, ta reprezentacija i ta velika medalja. Koliko tebi lično onako gledaš, da li osjećaš da ti znači to nešto na da. Znaš, ono, na tom karijernom... Kako da ne, mislim da reprezentacija može jedna od značajnijih stvari, jer ipak predstavaš svoje zemlje, drugačije je to u klubu i ja sam derbi i CSKA. Sve su to klubovi, drugačije kad predstavaš svoje zemlje, drugačije da svi ste zajedno, svi nekako iz država, iz zastava nema nikakvih podela. Što se tiče značaja, kao što sam rekao, uvijek sam želeo ja lično da napravim nešto sa reprezentacijom, drago mi se to uspio, naravno je bilo bolje da smo pojeli sve finale. Jeste kopka to malo? Da, povreda, Švedija, glavno, kamo. Znaš šta, ti Nemci su pokazali da su ostavili reprezentacija, to nema šta ništa, uzem ne možda ništa u turniru. Između ostalog fizički dominantni, visoki, brzi, veliki, rotacija, da, mi smo to izgubili u prvom Borišu, posle toga Švedi se povredio odmah u finalu posle 2 minuta. Ostali smo kratki u rotaciji, potrošnja je bila velika, ono, mi smo to tako igrali, je da, ono, 400% svaku utakmicu smo zastupili Litvanci, Istočni Kanađani, posle toga pa do finale. Tako da mislim da je ta skraćena rotacija gdje je nestalo energije, ali svakako, bez obzira, ovi Nemci su bili odlični cijel turner i napravili smo velika zvota, bez obzira što smo dobili.
Dene, jedno pitanje samo. Koliko je toga isto, koliko je različito u periodu, odnosno u novim periodu kroz dve godine kada si... Zvezdički? Da. Da. Znaš kako, ima i istih i različitih stvari. Kao što sam rekao, ovdje sam igrao sa nekim igračima u klubu, s nekim sam igrao u reprezentaciji, tako da u suštini poznajem dosta igrača. Ima novih koji su došli, klub funkcioniš isto ko što je funkcionisao, očekivanja su isto ko što su bila u Zvezdi, u suštini najviša moguća. Tako da, tek sam tu 7 dana, znaš, tako da ne znam šta bih ti rekao, ne mogu da kažem nešto više, jer stvarno se nisam tako ovaj, dobro upoznan sa igračima koje ne poznajem, kao i stručni štab, između ostalog i stručnog štaba. Ne znam da li je ostalo neko iz da li ti se bar na oko onda čini da je Nedović u pravu kad ti kaže da je ovo najjači tim Zvezde do sada? Pa po imenima možda i jeste. Znaš šta, ima dosta iskusnih igrača koji su došli iz velikih herojskih kluba, koji su karijerama napravili velike rezultate. Tako da s te strane, verovatno i jeste. Ja to iskreno ne bih rekao, zato što nisam trenirao u suštini sa njima, trenirao sam tri treninga, mislim smo odradili tri treninga sa ekipom, nisam, Neipir nije trenirao ni jedan, Miloš nije trenirao ni jedan, tako da još uvijek smo neuigrani, još uvijek se ne poznajemo dobro, još tek treba to sve da bude na najviše moguće nivou kada odmakne malo vremena, mislim treba da ima strpljenja i duga liga ima utakmice, ima treninga, tako da bit će to dobro. Kratko si sada tu, ali koliko ti se rad sa Ivanovićem, trenerom Ivanovićem, razlikuje od onoga što je bilo pod Dejanom Radonjićem? Baš sam kratko tu. Da bih sad nešto pravio veliku razliku, iskreno trenirao sam, čini mi se, dva treninga sa Duškom i igrao sam neke utakmice, tako da još uvek ne bih sad pravio tu paralelu neku, jer stvarno nisam